Marina Maljković. Raduje, mada ranije je bilo dobra igra, valjala je ta završnica i sad je moglo bolje da se završi, ali sve u svemu. E pa sad, raduje će mi puno tražiti. Prva olimpijska pobjeda. Jeste, prva olimpijska pobjeda. Bravo za Srbiju, bravo za devojke, za jednu malu zemlju koja je jedina izborila direktan plasman ovde, kao što znamo, smo bili evropski prvaci. U svakom slučaju, prosto raduje me što će ostati upisana ta pobeda istorijska. Sad ja se nadam da nećemo stati na njoj, da ćemo nastaviti protiv Senegala. Kad smo doveli u red neke stvari, ne smatram uopšte, rekla sam i pred ovu utakmicu i sad ponavljam, ne smatram da smo imali loše tri utakmice. Naprotiv, mislim da smo igrali dobro. Desio nam se protiv Španije dobru košarku. Mislim da nam se desio naravno taj neobjašnjiv pad protiv Kanade, jer ja stvarno ne verujem da baš će se Ani Dabović i Sonji Petrović još puno puta u njihovoj karijeri dešavati da gube po 5-6 lopti u 5 minuta, mislim. Tako da jednostavno nekad se desi, dešava se i to, dešavaju se mnoge neobjašnjive stvari u životu, tako i nama protiv Kanade. I onda ona utakmica protiv Amerike, da smo mi uzeli njima 20, to jest naterali smo ih na 20 izgubljenih lopti, da se svi 12 košarkašica upisalo, uključujući i dve klinke koje smo poveli na olimpijske igre, Stanković i Crvendakić. I kažem, znači danas, koja je bila razlika? Razlika u tome što smo se, ja bih rekla, dodatno fokusirali, imali najveću želju do sada i uspeli da iskontrolišemo ono što im govorim sve vreme. Ta skok igra, to je ta atletska igra. Zašto danas? Ste videli Kinu, baš su male. Ali nismo imali nikakav problem. Ni 13-ica, 14-ica nose nas u zubima. Zašto danas nismo imali problem? Pa zato što smo se skupili. Ste videli kako smo završili utakmicu? Sa skokovima Saše Čađo i Sonje Petrović, koliko skokova u napadu je bilo. Znači sve se može. Ali moramo svi da se uključimo u to i da radimo na pravi način. Senegal, da bi dobili Senegal, ta stavka definitivno mora da se nastavi, taj segment opet, to su skokovi. Jedna čekaju Afrikanke koje vrlo, vrlo dobro poznajem, dve sam trenirala 3 godine. Znam kako kapitena tima i playmakera tima. Znači, vrlo dobro ih poznajem, znam kakav su karakteri, znam da će i one oprez, jer će ići na pobedu protiv nas. Znači, veliko bravo za devojke, što su sad poslušale do kraja sve što smo se dogovorili i to sprovele na terenu. Naravno, tu smo videli našu igru, onu koja nas je krasila sve vreme, u najboljem mogućem svetlu. I jednostavno, kažem, istorijska pobjeda na olimpijskim igrama za Srbiju i samo u želji da se tako nastavi. Baš u istom svetlu kao danas, protiv Senegala. Biće lakše da se kad je osvojena prva pobjeda, u smislu skinuti teret. Dobro, svakako da prva pobjeda mnogo prija, moći će malo mirnije da odu na mušku utakmicu, da isprate naše muškarce i eventualno naše vaterpoliste, naravno koliko uspemo. I svakako da će nam to doneti onda malo sutra ujutru i da uspemo da se odmorimo, da se relaksiramo onda uveče na trening i da pripremimo Senegal na najbolji mogući način. Ali svakako da će poruka, one su tim koji već ima dosta samopouzdanja, to ono što ste me pitali ranije, treme, nervoze, slično, ne, nije to, ali jednostavno naravno da prija. I mnogo je lakše da se živi nakon pobede i mislim da želim im da ostanemo u toj jednoj pozitivnoj mašini koja, kažem, će nam omogućiti da pobedimo tu utakmicu koja će sigurno biti dosta teška. U daljim kombinacijama, naravno, još to radiš? Ne, apsolutno ne. Apsolutno ne. Ovo kratko par sati ćemo uživati u pobedi i, kažem, otići da bodrimo naše košarkaše i naše vaterpoliste, čestitamo odbojkašicama i na izuzetne pobede isto protiv Kine, malo pre nas i idemo dalje. Imali ste i vi podršku ovdje danas?